Dobroveče, gledajte Rat uživo. Ja sam Jelena Radulović. Pre nego što počnemo emisiju, evo javljaju mi iz režije da ćemo se na kratko uključiti u prenos Skupštine Srbije. Tarno za Gurešić dr. Dejan, za Davidović Tijana, za Dačić Ivica, Dačić Ivica, za Delić profesor dr. Dragan, nije tu, Denić Olivera, za Dinić Rastislav, nije tu, Dragišić profesor dr. Zoran, za Drecun Milovan, za Burgutović Edis, za Đerlek Edin, za Đilas Dragan, nije tu, Đokić Uroš, nije tu, Đorđević docent dr. Biljana, nije tu, Đorđević Vladimir, Đorđi Đorđo, Đukanović Vladimir, Đukanović Vladimir, za, pa ne čujem, Đukić Aleksandar, za, za, Đukić Dejanović, profesor dr. Slavica, za, Đurić Nevena, za, Đurišić Vesna, za, Eraković Ana, Žarić Kovačević Jelena, za, Živković Irena, za građanin Vladan, za, Zdravković dr. Marija, za, Zukorlić Usame, Zukorlić Usame, za, Ivanović Aleksandar, Ivanović Ana, Ivković Lepomir, za, Ilić Slobodan, Ilić Sonja, za, Ilić Tošić Biljana, za, Jakovljević dr. Ana, Jakovljević Biljana, za, Janković Tomislav, za, Janošević Stanislava, za, Janjić dr. Jovan, Janjić Stefan, Jevđić Marija, za, Jekić Dalibor, Jelić magistar Vladimir, Jerinić profesor dr. Jelena, Jefić Branković Sanja, za, Jovanov Milenko, za, Jovanović Aleksandar, Jovanović Branimir, za, Jovanović Darko, za, Jovanović Dragan, za, Jovanović Jadranka, za, Jovanović dr. Miloš, Jovanović Nataša, za, Jovanović Snežana, za, Jonić Dragan, Josipović Branislav, za, Jugović Aleksandar, za, Kamberi Šajb, Karanac Jasmina, za, Karić Ivan, za, Kitanović Stefan, za, Kovač Elvira, za, Kovač profesor Mitar, Kozma Robert, Kolundžija magistar Jovan, za, Koljević Grifit dr. Bogdana, Komlenski Đorđe, za, Kondić Miroslav, za, Krstov Risto, za, Krkobavić Milan, za, Krkobavić Stefan, za, Krstić Ana, Krstić, za, Krstić Nenad, za, Kučević Selma, Lazović Radomir, Laketić primarius dr. Darko, za, Linta Miodrag, za, Lončar Zlatibor, za, Lukić Branko, protiv, Lukić Dragana, za, Lukić Šarkanović, profesor dr. Mirka, za, Lutovac Zoran, nije tu, Ljepojević Siniša, nije tu, Marić Dušan, za, Marković Aleksandar, za, Marković D. Dragan, Marković M. Dragan, za,
Marković dr. Ksenija, Marković Uglješa, za. Marković Topalović dr. Tatjana, Marsenić Predrag, Marušić Javlanović Milica, Matić Veroljub, za. Macura Nada, za. Macura Tatjana, za. Mijatović Marina, Milanović Verica, Miletić Milija, za. Miletić Slađana, Milivojević Srđan, Milić Svetlana, za. Milisavljević profesor dr. Slobodan, za. Za. Milić Goran, za. Milić Milaš Nataša, za. Milojčić Nenad, Milojčić Radoslav, za. Milošević Jelena, Milošević Marko, za. Milošević Sanja, za. Miljanić Ana, za. Miljuš Branko, Mirković Aleksandar, za. Mitrović dr. Nenad, Mitrović Peđa, Mihajlović Vojislav, Mihajlović Nataša, za. Mladenović Marko, Mrdić dr. Uglješa, za. Načić Lidija, za. Nedović Vesna, za. Nestorović Branimir, protiv. Nestorović Danijela, Nešić Anita, za. Nikezić Dušan, Nikolić Goran, za. Nikolić Dragan, za. Nikolić Ivana, za. Nikolić Milica, za. Nikolić Slobodan, Nikolić Tatjana, za. Novaković Borislav, Novaković Nebojša, Obradović Jasmina, za. Oreg dr. Ana, Orlić dr. Vladimir, za. Pavić Aleksandar, Pavićević protiv. Pavićević profesor dr. Đorđe, Pavlović Branko, Pavlović, za. Pavlović Jelena, protiv. Pajić Vladimir, Pavlović Jovan, Palalić Jovan, izvinite, za. Palurović Jasmina. Da, evo, gledate emisiju Rat uživo, međutim, zbog ovakvih zaista, pa rekla bih, sramnih scena iz Skupštine Srbije, morali smo na kratko i slikom i tonom da se tamo premestimo. Samo ćemo kratko to prokomentarisati i onda ćemo preći na teme koje smo pripremili za večeras. Svakako u našim drugim informativnim emisijama više o ovom haosu koju opozicija napravila u Skupštini Srbije. Večeras u našoj emisiji Ljubinka Miličić, glavna i odgovorna urednica Sputnika. Dobroveče i hvala vam što ste u Ratu uživo. I Žarko Rakić, novinar, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Da, nekako smo navikli da iz nekih drugih parlamenata gledamo ovakve scene. U poslednje vreme ih je bilo dosta. Nismo očekivali da će ovo ovako izgledati. I ja sam se iznenadila, kakav je vaš utisak? Pa ja prosto ne mogu da definišem uopšte, ne mogu da razumem zašto se ovo dešava, s obzirom da je opozicija prihvatila, nije se borila protiv tih izbora, nije ih proglasila lažnim, nije rekla da su pokradeni, ništa od onoga što je govorila za beogradske izbore. U tom smislu za beogradske izbore je dobila na neki način, ja sam to nazvala ruku pomirenja, ustupak jedan od strane vlasti koja je mogla i bez toga da formira Skupštinu i ide se ponovo na izbore. Dakle, ovde tih problema nije bilo, bar koliko ja znam. I zašto sad ljudi koji su ušli u Skupštinu, koji su na svoj način položili zakletvu, na neki vrlo čudan način, ali su položili, zašto opstruišu izbor predsjednika parlamenta? Ako taj parlament treba da radi, on mora da ima predsjednika. I pogotovo što znamo da će
predsjednik ipak biti izabran zbog toga što je opozicija u manjini. Ništa ne razumem, stvarno ne znam ništa. Da, nekako se nama ni u ovim emisijama kada smo komentarisali sada i predsjedničke izbore u Ruskoj federaciji, moj utisak je da se gostima, ali našem narodu, ne sviđa kada neko ne poštuje volju naroda, ono što je većina izabrala, pa da li sada imamo u tom smislu i ovde sličnu situaciju? Pa ne da imamo sličnu, nego imamo još goru situaciju. Znači ja sam lično duboko razočaran ovakvim ponašanjem. Mislim, ružna je slika svakako, u svakom smislu, da. Katastrofa, znači vi ako pođete od osnovne definicije da je Skupština mesto gde se donose najvažnije odluke za budućnost jedne države, odnosno da je mesto gde se sučeljavaju argumenti, znači da može da se slobodno razgovara, ali ovo dakle nema nikakvog smisla. Ne verujem da je jednom poslovniku predviđeno da se čuju zvižduci pištaljki, lupanja, bacanja ovog papira i na svaki način pokušaj da se opstruiše rad Skupštine. Dakle, stvarno nemam reći i ne vidim šta je konačni cilj takvog ponašanja. Da li možemo da očekujemo da će neko da sutra izađe i da baca suzavac, kao što je Kurti svojevremeno bacao u Prištini, i da li će neko pokušati da zapali parlament. Dakle, ova količina negativne emocije mi govori o tome da zaista nema mesta za bilo kakvo racionalno ponašanje opozicije, koja valjda tu ima ulogu nekog korektora, valjda bi bilo zaočekivati da kad su već ušli u parlament, da poštuju neka osnovna pravila, ako ne skupštinskog ponašanja, nego lepog ponašanja, vaspitanja. Ovo deluje stvarno kao neki putujući cirkus, duboko sam, kažem, razočaran i ne vidim šta je konačno cilj svega toga. Možda ja ne vidim to dobro i možda sam pristrasan, ali zaista ovakve slike će samo da pogoršaju inače lošu sliku koja Srbija uživa u delu međunarodne zajednice. A kažem, verovatno ćemo toga imati još, jer ovo je očigledno... Da, mi se ipak nadamo da neće to eskalirati, da nećemo gledati scene kakve su... To je neka treća varijanta. Imate da, glasam ne i šta radim? Vičem. Glasam ne i vičem. Dovoljno je verovatno, sasvim je dovoljno reći ne, jer to se broji, ovo vikanje se nigde ne broji. Da, osim što ćemo verovatno biti tema određenim emisijama, naročito u regionu i tako dalje. Pratit ćemo svakako šta se dešava i u Skupštini Srbije, u našim i narednim informativnim emisijama, a evo, ukoliko bude nekih vanrednih dešavanja, svakako izveštavat ćemo svi tokom ove emisije, a evo o čemu ćemo između ostalog pričati u današnjoj emisiji Rat uživo. Na ukrajinskom frontu ruske oružane snage poboljšale situaciju duž linije fronta na Kupnjanskom pravcu, odbile dva kontranapada Nacionalne garde Ukrajine. Putin poručio da će osigurati bezbednost regiona koji se graniče sa Ukrajinom. Kakvi su planovi NATO alijanse, otvaranje novih frontova, slanje vojske u Ukrajinu ili samo oštra retorika? Rusija ubrzala planove za izgradnju 160 km pruge koja bi je povezala sa iranskim lukama u Persijskom zalivu. Novi projekat skratit će put između Severne Evrope i Indije na 10 dana. Izraelska vojska saopštila da je 90 Hamasovaca ubijeno u bolničkom kompleksu u Šifa, dok je njih 300 ispitano. Sa druge strane, Ministarstvo zdravlja u Gazi ističe da su u protekla 24 sata ubijena 104 Palestinca. Američki državni sekretar Antony Blinken boravi u 6. poseti regiona Bliskog istoka. Da, počinjemo odmah kratko o situaciji na frontu. Vidimo da i dalje ima dešavanja oko Avdejevskog pravca. Ruske oružane snage odbile su 7 kontranapada Ukrajine. Ukrajina je izgubila, evo, podatke koje sam pronašla, oko 110 vojnika na Južno-Donjeckom pravcu. Kako komentarišete generalnu situaciju na frontu trenutno? Pa sad više nema dileme ni za one koji su nekad govorili, ne verujem da su ikad verovali, ali su govorili da će Ukrajina pobediti. U ovom trenutku se i zapadni političari i mediji i svi koji komentarišu, koji što znaju o tome, slažu sa svima ostalima da Ukrajina ovaj rat mora da izgubi. A to je strašno zbog toga što
kad se već tako zna, zašto je guraju onda u dalje borbe? To je ono najstrašnije, jer više niko, mene pre neki dan neko pitao, a šta... Ljubinka, moram, izvinite, stvarno, evo, ja nisam očekivala, ali imamo kratko samo opet iz Skupštine Srbije uključenje. Čini mi se da se obraća Ana Brnabić, pa nastavljamo. Samo da ste pokazali jednu mrvu poštovanja prema Narodnoj skupštini, mrvu poštovanja, da se odazovete na konsultacije. Sve smo mogli da dogovorimo, da bude civilizovano, da ovde svi zajedno, kao što je to bio slučaj nekada, glasamo o tome, ali ne, nažalost, jedino valjda cilj je da se pravi cirkus u ovoj Narodnoj skupštini. Dakle, tri dana su trajale konsultacije, tri dana. Da ste zrno energije pokazali na tim konsultacijama u odnosu na to kako se ponašate sada, lako bi se sve dogovorili. Tako da samo ljudi razumeju o čemu se u stvari radi. Da, evo, čuli smo, to je ono čemu smo pričali malo pre, da li se pravi cirkus, šta je poenta ovakvog ponašanja. Očigledno da ćemo imati tokom emisije još nekih informacija. Počeli smo da pričamo o ukrajinskom frontu i prosto sam sprekinula to što smo imali direktno uključenje. Evo, sad mi javlja opet da se vraćamo. Naš reporter je tamo, on će nam možda reći nešto više o najnovijim dešavanjima. Dobar dan, poštovani gledaoci televizije Informer, evo nalazimo se u Skupštini. Kao što ste malo pre imali prilike da čujete, gospođa Ana Brnabić je u Skupštini zamolila pripadnike opozicije da pripaze na svoje ponašanje, tačnije ono što ste imali prilike da vidite da je ponašanje kao u cirkusu. Za vreme glasanja zamenika potpredsednika vlade udarano je o 100 kao na fudbalskoj utakmici, tako da situacija je onako napeta, ali gospođa Ana Brnabić i svi ostali glasaju i izvršavaju svoju dužnost, tako da njihovo ometanje ne utiče na sam proces. Da, evo, čuli smo i od našeg reportera kakva je trenutno situacija i zašto je do ovoga došlo. Kao što sam rekla, pretpostavljam da ćemo i pratiti dalje u nekim drugim informativnim emisijama. Treći put počinjemo temu oko ukrajinskog fronta. Evo da samo sumiramo to pa i da pogledamo prilog koji sam pripremila. Ljubinka, rekli smo da ima svakako, izvinjam se evo opet, nego prosto i nas je iznenadilo ovako nešto što se dešava, ali evo, nastavljamo emisiju. Čini mi se da smo došli dotle da su Ukrajinci zaista u sve težem položaju i to shvataju i njihovi sponzori sa Zapada. I tužno je i ružno što ih i dalje guraju u rat, u stvari bacaju ih na klanicu. To je ono što je najstrašnije. Sve dok su verovali ili bar govorili da veruju u ukrajinsku pobedu, možda je nešto imalo smisla. Ali ovo dalje sve apsolutno nema nikakvog smisla i meni je mnogo žao što niko ne misli o tim ljudima. Njihove žrtve su ogromne. Ne verujem da je tačno ono što Poljaci kažu da su milionske, ali stotine hiljada ubijenih je strašno mnogo. Gledamo, gubici oružanih snaga Ukrajine u sukobu sa ruskom vojskom mere se milionima, ne stotinama hiljada. To je rekao TV kanalu i bivši načelnik generalštaba vojske Poljske. Evo da pogledamo njegovu izjavu pa nastavljamo emisiju. Dva lata temu, kada začnala se vojna, medija bili pevne takih prognoz optimističnih. Nedugo Rusija se rozpadne. Da nietrafnych, daleko nietrafnych. Ja... Często pana koledzy nawet już w stanie spoczynku o tym mówili, że lada moment Rosja przegra. No jednak tutaj rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Jak wygląda dzisiaj sytuacja na froncie ukraińsko-rosyjskim? Bardzo, bardzo dramatycznie. Na wojnie, panie redaktorze, cudów nie ma, więc tutaj zamiana na stanowisku naczelnego dowódcy no, nie mogła zmienić sytuacji strategicznej. Generał Syrski ma takie same dylematy jak generał Załużny. Okazało się, że musiał cofnąć wojska, musiał uporządkować linię frontu i
wszystkie te problemy, które miał generał Załużny, pozostały, a więc braki, jeżeli chodzi o kompletowanie, wyzwania związane z mobilizacją, no i dostawy sprzętu, tak? Wojnę wygrywa się zasobami. Czy rzeczywiście los Ukrainy zależy od tego dodatkowego pakietu pomocy ze Stanów Zjednoczonych? Jest wiele czynników, nie tylko ten pakiet, który nie może zostać zatwierdzony w Stanach Zjednoczonych, tak? Ale to jest determinacja wszystkich krajów flanki wschodniej, krajów Unii Europejskiej, NATO, całego świata. To jest pytanie też do Ukraińców, jak wiele jeszcze zniosą. Brakuje im ponad 10 milionów ludzi. Ja oceniam, że straty to powinny być liczone w milionach, nie w setkach tysięcy. Więc w tym kraju no nie ma zasobów, na najzwyczajniej świecie nie ma zasobów. Czyli nie ma kim walczyć. Nie ma kim walczyć. Potężny problem, który był na linii prezydent i naczelny dowódca, nie jest taki prosty do rozwiązania. Generał Załużny potrzebował żołnierzy do walki, liczonych w setkach tysięcy. Prezydent. Da, i onda imamo zaista ovakvu situaciju da ruske snage napreduju na liniji fronta, s druge strane kao tas na vagi imamo i takvu situaciju da ukrajinske trpe velike gubitke što u ljudstvu, što u tehnici koju šalju na front. Da li oni ili Zapad, sad to je pitanje, da. Jeste, zbog načina kako se trenutno ratuje, prosto smo naterani. Mi koji to malo volimo pažljivo pratimo, da učimo geografiju istočne Ukrajine i to veoma detaljno. Evo gledam ovu vašu kartu, ovo mesto Orlovka je upravo, sam vidio informaciju da je osvojeno od strane ruskih trupa, tako da vidimo da se pomera ova granica, to više nije 1-2 km, nego nekoliko desetina kilometara, tako da očigledno to su te neka nova faza u ratovanju, da ruske snage napreduju. Prema što sam došao u emisiju, video sam neki video zapis da je zapaljena ogromna količina vojne tehnike u jednom onom skladištu koje je sa nekim ogromnim vratima betonirano, znači stvarno. I Amerikanci su potvrdili da je zarobljena njihova tehnika na oružanje i pre svega municija, tako da očigledno da se tu nešto događa, možda za neke pojmove i neke ranije procene usporene, ali u svakom slučaju se događa. I sad dolazimo u situaciju, naravno, što govori da će rat, ako nastavi takvim tempom, da potraje. Ljubinka je potpuno u pravu. Znači, taj broj ljudskih žrtava nikada verovatno nećemo tačno ni saznati. I to je najtragičnije, što niko to više ni ne spominje. Znate, kad ratni izveštaji se pretvore u hladno nabrajanje šta se događa, a kad su ljudske žrtve nekako onako usput, prosto i mediji gube interesovanje da se time bave. Ono što je najavljivano svevremeno, da će zapadni mediji biti umorni od rata u Ukrajini, to se očigledno događa, zato što propaganda jednostavno gubi u sudaru sa realnošću, a realnost je da se već ušlo ozbiljno u treću godinu ratovanja. I ono što mene najviše zabrinjava, to je da ne vidim da bi u skorije vreme ogromno stradanje ukrajinskog naroda moglo da bude okončeno. Da, evo javljaju mi opet iz režije da imamo uključenje iz Skupštine Srbije, pa ćemo videti onda u kom pravcu će ići dalje ova emisija. Svakako ću vas obavestiti. Naša novinarka Zvezdana Jeftić je preko video poziva se uključuje za naš program. Dobroveče, ovaj s moje strane. Evo, imali smo priliku da vidimo da je izglasana Ana Brnabić za novu predsjednicu Skupštine. Inače, trenutno zaista je onako uzavrela atmosfera u Skupštini, opozicija divlja, inače oni nisu želi da ona bude izglasana. 153 poslanika je glasalo za Anu Brnabić, 3 je bilo protiv, nije bio uzdržanih, tako da kažem, inače Marinika Tepić je izjavila da Ana Brnabić nije kompetentna za ovu funkciju, iako je zaista premijerka, doskorašnja premijerka Ana Brnabić zaista pokazala da ne samo da je kompetentna za ovu novu funkciju, nego je svojim radom i svojim zalaganjem unazad 7 godina pokazala da je vredna, da je radna, da voli svoju zemlju, svoj narod, svoju državu, tako da kažem, naravno oni ni za što opozicija ne želi da prosto prihvati ni u kakvom slučaju
ovo što se sada izglasalo. Međutim, naravno, to je njihov način, njihova agenda, njihovo divljanje. Oni su inače sve vreme onako skandirali, bacali su poslovnike, papire, tako da kažem, prosto jedno divljaštvo je i danas bilo prisutno. Inače, od ponedeljka, evo, već traje agonija, tako da se izrazim, već 3 dana, i naravno nije to u ponedeljak učinjeno, nije izglasana predsjednica Skupštine Ana Brnabić u ponedeljak, zbog toga što je opozicija sve vreme bojkotovala ovu odluku, kao što naravno bojkotuju i sve ostalo. Naravno, najnovije informacije su i to da će oni bojkotovati izbore 2. juna i neće dozvoliti naravno da se izbori održe. Naravno, oni će ovo divljaštvo, imali smo priliku da čujemo od više lidera opozicije, ovo divljaštvo iz Skupštine, oni će preliti nažalost i na ulice, tako da kažem, ponavljam, ovo je njihova agenda i njihov način prosto da nasiljem nasilno dođu na vlast, što im zaista nikako neće poći za rukom. Da li imate neko pitanje? Hvala Zvezdana na ovim informacijama. Evo, još jednom da se izvinim i našim gledacima i mojim gostima, prosto situacija je takva, i da najavim da ćemo negde posle 19 časova imati i specijalnu emisiju upravo o ovim dešavanjima. Mi nastavljamo sa ovom temom s kojom smo počeli, kažem, ali svakako posle 19 više o ovoj temi i dešavanjima u Skupštini na Informer televiziji. Videli smo, znači, komentarisali smo i situaciju na frontu i kako je, eto, bivši načelnik generalštaba Vojske Poljske komentarisao gubitke ukrajinske snage. Pošto smo očigledno u skraćenom izdanju, htela sam i da prokomentarišem kakvi su planovi generalno NATO alijanse, da li se otvaraju novi frontovi, da li se planira slanje vojske u Ukrajinu, ili je to samo neka oštra retorika koju smo mogli da čujemo ovih dana, taktika gde se uvek ide na te neke pretnje pa se posle toga strasti nekako smire. Ja mislim da NATO pokazuje mišiće i želi i sve snage da nastavi da bude potreban. Jer kad izgubi Ukrajina ovaj rat, onda NATO više nikome neće biti potreban, on je onda izgubio. I Amerika izgubila, ali Amerika ipak država i Amerika će ostati i opstati, ali NATO više ne treba da postoji. NATO više nikome neće biti potreban. I zato on mora da smišlja nove načine, mora da bude važan, kao što u jednom trenutku kad je prestao da postoji Sovjetski savez i pitanje je bilo čemu NATO, i čak je pred sam ovaj sukob govorio Macron da je NATO doživao moždanu smrt i tako dalje. Njih sad izgleda čeka prava smrt i zato izmišljaju raznorazne razloge da postoje. Vežbaju prave vežbe na ruskim granicama sa 300.000 ljudi, kažu, iako je najavljeno 90.000. Se rade sve da pokažu kako su potrebni. To što priča Macron, koji preti sa 1000, sa 2000 ljudi, pa onda kaže da on nije pretio, pa je rekao, pa nije rekao, pa može biti, ali ne mora da znači, pa mi smo tu, ali možda nećemo, pa onda se pokaže mapa kuda bi išli, kako bi išli, pa onda se pojavljuju datumi da će tog i tog datuma biti u Odesi. To su sve priče koje zapravo služe jedna stvar za njegove izbore, jer mora pokaže koja je Francuska jaka i snažna i može da se tuče čak i sa Rusijom, što se njegov narod naravno tome smeje, a s druge strane kao članica NATO naravno da sačuva ceo taj sistem. Da, ali imali smo ovde izjave gde generalštab prvo nešto potvrdi pa demantuje. Osjećali ste i tu, da kažemo, nesigurnost u nekim odlukama i rečenicama koje smo čuli ovih dana? Pa ne samo nesigurnost, mislim da postoji odsustvo nekog opšteg plana, osim što je bila želja da se Ruska Federacija porazi i da se uradi već ono što smo već ko zna koliko puta ponavljali kakvi su bili planovi sa njenom teritorijom. A ovo o funkcionisanju NATO-a, znate, to deluje krajnje neozbiljno. Imate situaciju u pojedinačnom, kad gledate vojske država članica
NATO, mislimo na države u Evropi, vidite velike razlike. Dakle, imate sad ratoborne Francuze, imate udržane Nemce, imate ratoborne Baltičke države, Poljska koja je tu odjednom, sad mi se čini kao da se malo povlači i da gleda neku novu situaciju za sebe. Imate otvaranje izgradnja nove velike NATO baze u Rumuniji, Bugari koji tu kupuju neko oružje novo, ne zna se ni zašto, ni protiv koga. Tako da, kad pogledate, znači, te opšte strategije nema, onda svi čekaju šta će da kaže novi američki predsjednik, da će to biti Trump ili Biden. Sve to unosi nesigurnost. I onda imate situaciju da generalni sekretar NATO daje neke veoma problematične, čudne izjave. Dakle, prosto mi dođe više želje da ne čitam to što on priča, zato što ne vidim šta je konačan cilj. Slobodno, ako smete, recite, cilj nam je da udarimo na Rusku federaciju i da ratujemo sa Ruskom federacijom. To niko neće da vam kaže. Zato što svi gledaju da neko drugi ratuje za njih. Evo, gledao sam poslije informacije iz Italije. Italija ne želi da šalje vojnike da ratuje na istočnom frontu. Ne žele većina država, članica NATO, to ne želi da uradi. I onda se vrtite u začaranom krugu i pitate šta NATO zapravo želi. I onda dođete do zaključka da on ni sam ne zna šta želi, osim što bi bilo najljepše kad bi se mi sutra svi probudili, da bi Rusija bila poražena, Ukrajina se vratila u prvobitne granice iz 1991. godine i onda da nastavimo dalje opkoljavanje Ruske federacije i njeno uništavanje. Znači, to su neki, zaista, ne znam, nisu čak ni snovi, to su neka maštanja koja nas nikuda ne vodi, samo mi pokazuje da je ovo što je Ljubinka rekla, znači da je NATO preživeo na čudesan način svoju kliničku smrt i da sad pokušava da se vrati na način koji je apsolutno neprihvatljiv i zašli su iz osnovnih okvira svog imena, Severnoatlantska alijansa, znači potpuno NATO trupe na dalekom istoku, šta će one tamo, na primjer. Tako da je to sve zaista veoma, veoma čudno i da kažem pomalo smešno. Daniel Simić, novinar, je na video pozivu. Daniele, dobroveče i hvala što govorite za Rat uživo. Evo, malo kasnijemo s uključenjem. Izvinjavam se, imali smo neka maredna uključenja iz Skupštine. Ono o čemu sam želela sa vama da pričam jeste pre svega o situaciji na frontu, ali svakako da nam prokomentarišete odluku Ruske državne dume koja je usvojila na plenarnoj sednici nacrt teksta dokumenta kojim će se obratiti Ujedinjenim nacija povodom 25. godišnjice bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Evo da počnemo od fronta, pa posle možete da nastavite na ovu drugu temu. Hvala vam na pozivu. Naravno, ovo je jedno od uobičajenijih i normalnijih mojih uključenja. Obično je mnogo neizvjesnije, ali da li ću se ja uključiti, ne da li će me nazvati. Nekada je stvarno teško uključiti se u program. Dakle, što se tiče fronta, osim napada masovno besplatnim letjelicama po Rusiji, posebno po skladištima nafte i naftnih derivata, može se reći da je danas ratište na neki način stabilizovano. Nema više onih ozbiljnih napredaka koji su Rusi imali odmah po padu Avdejevke. Dakle, ona jedna bitna stvar u estradno, da kažem, ratnom smislu jeste da se pojavio snimak udara lancetom po avionu L-39 češke proizvodnje, to je nastavni avion, ali koji se, vidjeli smo to u Siriji i Iraku, pogotovo u Siriji, ozbiljno koristio za borbena dejstva protiv pješadije kao avion za podršku. Dakle, avion je bio na stajanci na aerodromu Kuljbakino kod Nikolajeva i ovo nije prvi put da Lancet uništava borbeni avion nekoliko stotina puta skuplji od samog sebe. Dakle, radi se o dronu kamikaze ruske proizvodnje, ali to je bilo u ovom slučaju više puta se desilo, dakle, da je to na udaljenosti veće od 50 km od linije fronta i samog operatora koji kontroliše taj Lancet. To Lancet bez svake sumnje stavlja među oružja koja mijenjaju tok ovog rata na strateškom nivou, posebno što se proizvodi serijski u Rusiji i doživljava stalna poboljšanja, kao što je ubacivanje i vještačke inteligencije u najnovije modifikacije, tako da operator zaključa Lancet, odnosno zaključa cilj, a Lancet se poslije navodi sam, tako da mu sredstva radio elektronske borbe ne mogu baš bog za šta uraditi. Što se ratišta tiče, imali smo uglavnom vidljivo i primjetno PR ratovanje.
Dakle, Belgorod je najočitiji primjer takvog estradnog ratovanja, koje je prilično očigledno i onima koji nisu stručnjaci i ne bave se ozbiljno ratom. Međutim, pitanje je zaista šta je Ukrajina dobila ovim, što odnosno režim u Kijevu koji je napao granice, da kažemo tako, uže Rusije, jeli, po onoj socijalističkoj matrici Srbije bez pokrajina. Dakle, takvi napadi, po svemu sudeći, nisu uznemirili stanovništvo u Rusiji i doveli do unutrašnje nestabilnosti, što bi utjecalo na nekakav tok i sam ishod predsjedničkih izbora. I od juče uveče nekoliko, većinom su zabilježene smanjenje aktivnosti ukrajinskih formacija, koje su cijele ove sedmice izvodile napade u pograničnom području oko Belgorada, ali i prema Kursku. U toku borbi Rusi su potpuno izbacili te jedinice pod komandom Kijeva iz okolina sela Kozinki. Danas su oni potpuno očistili, dakle, južne, odnosno zapadne prilaze tom selu. I ukrajinske formacije nastavljaju da granatiraju naselja u Belgorodskoj oblasti. Jutro su ispalili jednu salvu raketa na Belgorod, od čega je jedna osoba civil, dakle, poginuo. A lokalne vlasti i regionalne vlasti su preuzele mjere za djelimičnu evakuaciju, i to određenih grupa stanovništva. Šta znači to određenih grupa stanovništva? To znači da to nije potpuna i obavezna evakuacija kakve se izvode u zoni borbenih dejstava, što ja čitam kao namjeru ruskog rukovodstva da istrpe ove PR napade, ne nadajući se da će nakon, oni se zapravo nadaju da će nakon smirivanja drame oko predsjedničkih izbora u Rusiji i medijske pažnje koja to nosi u svijetu i borbena dejstva na kopnu u tom pravcu prestati, dok artiljerija sasvim sigurno neće, to bih mogao ja prognozirati. Što se Avdijevke tiče, oružane snage Rusije su završile čišćenje terena u mjestu Orlovka i trenutno se vode borbe u naseljenim mjestima Berdići i Tonjenka, a za sve to vrijeme, kao i do sada, ti udari, praćeno je to sve udarima, vazdušnim udarima, uglavnom sa nenavođenim projektilima S-8 i već čuvenim krilatim, odnosno pametnim bobama FAB-250 i FAB-500. Na Bahmutskom pravcu oružane snage Ukrajine su probale ofanzivno izviđanje ili izviđanje bojem, kako se to kaže, na liniji Razdolovka, Orehovo, Vasiljevka, ali nije bilo probijanja linije ruske i borbe se nastavljaju u oblasti naseljenih mjesta Bogdanovka i Ivanovsko. Što se tiče Donjecka, oružane snage Ukrajine su potpuno istisnule Ukrajince iz mjesta Krasnogorovka i nastavljaju se borbe na južnoj periferiji grada, dok je na ostalim, da kažem, sektorima ovog fronta situacija stabilna, uz primjećivanje da, dakle, Ukrajinci nisu sasvim odustali od forsiranja Dnjepra u mjestu Krinki, nego i dalje pokušavaju sa nekakvim diverzantskim jedinicama, odnosno čamcima. Kuda će to ići? Ja bih rekao da je to još jedno PR ratovanje koje će se završiti ovo, kao ovo prethodno, a i kao ovo u Belgorodu. Da li će to na bilo koji način rasteretiti ove jedinice, da li će Rusi izvlačiti neke jedinice sa ratišta da bi slali na Belgorod ili na Krinki, ja čisto sumnjam, i vidimo da i civilno rukovodstvo ima namjeru da kažem, istrpi ove napade. Što se tiče ovog vašeg drugog pitanja, dakle, pređem njega, jako je važan taj sastanak koji je Nenad Stevandić, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, imao u Moskvi sa predsjednikom Savjeta Ruske federacije Valentinom Matvijenko, ali osim eto tih usaglašenih stavova koji su bili očekivani o odnosima koji će se bazirati na parlamentarnoj saradnji i slično, mnogo je bitno što je gospođa Matvijenko izrazila stav da će Rusija ostati garant Dejtonskog mirovnog sporazuma, potpisanog na Aranđelovdan davne, već sada 95. godine u entitetu Ohio u Americi. Dakle, tradicija izgleda nekad da se mirovni sporazumi posmatraju kao nešto jako važno. Međutim, ona je odavno napuštena u Bosni i Hercegovini, dakle, Dejtonski mirovni sporazum je vjerojatno najnepoštovaniji pravni akt u novijoj istoriji ovog podneblja, jer se preko 60 izvornih nadležnosti Republike Srpske silom ili ucjenom lokalnih i korumpiranih političara se prenijelo na nivo takozvane unitarne Bosne i Hercegovine, odnosno da se o njemu odlučuju nekakvim saveznim tijelima u Sarajevu. Jasno je da je takav stav Rusije
promjena spoljno-političkog kursa Rusije u potpunosti, dakle da ona je dovela do toga, a po mom mišljenju Republika Srpska ne hvata svoj konkretni interes u ovakvim situacijama, nego se nastavlja i dalje sa ovim nekakvim pričama o pridruživanju Evropskoj uniji, što je priča koju smo vidjeli da je propala i u Minsku, a bome i na Kosovo i Metohiji, slušanje Zapada i obećanja njihovih, po mom mišljenju, ne vodi nikuda, pa neće ni ovaj put. Ali u svakom slučaju, još jedna važna je stvar sa kojom ja mislim da su Rusi zakasnili ozbiljno kao i mi, a to je opet promjena kursa i posljedica ove specijalne vojne operacije, da su se oba doma Savezne skupštine Rusije obraćaju Ujedinjenim nacijama, međunarodnim parlamentarnim organizacijama i parlamentima država sa pozivom da se osudi vojna operacija, odnosno agresija NATO pakta protiv Savezne Republike Jugoslavije, odnosno tada Srbije i Crne Gore. Posebno je čudno čuti nakon toliko godina da se neko sa ozbiljnom moći poziva da se preduzmu mjere kako bi se zemlje članice NATO alijanse privele na međunarodno pravnu odgovornost zbog čina agresije, jeli, što narušava međunarodno pravo. Međutim, naravno, ja ne vjerujem da će bilo šta slično doći do toga, ali je bitno da barem jedan dio čovječanstva pripovijeda o toj nepravdi koja je učinjena kada je jedna mala zemlja, bukvalno samo zato što su nas posmatrali kao male Ruse na jugu, dakle, nas Srbiji su isprobali sve ono što su i Republici Srpskoj 95. godine, dakle, prvo bombardovana Republika Srpska, zatim i Srbija bez odluke Savjeta bezbjednosti. Nama su isprobali sve one mehanizme koje će kasnije probati da urade Rusima, prvo u Bjelorusiji, a zatim u Ukrajini. U Ukrajini im se posrećilo, a evo sada na hororni scenariju, ako bi gledali čak i užasne 90. ili tek dolazak Vladimira Putina 99. Ti scenarije izgleda da ponavljaju, nažalost. Da, izgleda da imaju sad i otvoren poligon da se igraju sa Rusima u Rusiji. To je ovako tragično i nadamo se da Rusija nakon ovoga neće mijenjati svoj kurs nazad na samoubilački kurs partnerstva sa Zapadom. Hvala Daniele mnogo na ovom tječenju informacijama. Tamo ćemo se i nadovezati ono što je Sputnik upravo saznao, tiče se održavanja sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o NATO agresiji 99. godine. Imali ste ekskluzivna saznanja da Zapad pokušava da spreči održavanje te sednice. Jeste, jako izgledalo da će ta sednica biti sigurno održana. Danas smo saznali da je malo verovatno će biti održana. Još uvijek se nadamo, još uvijek verujemo. Na koji način bi to moglo da se... Molim? Na koji način bi Zapad mogao da utiče na održavanje? Pa jednostavno može, to je Savet bezbednosti. Tako je, da. Zapad ima pravo veta, može da spreči dnevni red, da usaglašavaju pet članica koji imaju pravo veta. Ako se oni ne dogovore, nema sednice. Nama je ta sednica bila jako važna zato što Mi naravno nismo očekivali da će oni doneti neku rezoluciju kojom će da ponište sve ono što su radili i da kažu da su pogrešili. Međutim, to je bilo mesto odakle bi veliki broj zemalja čuo i saznao šta se desilo. Jer u zapadnom delu sveta se krije istina i ona se pretvara. To je bila misija, to je bilo spasavanje jednog ugroženog naroda u očima mnogih ljudi. Ja sam čak sretala neke od tih ljudi koji su meni objašnjavali kako je bilo strašno živeti ovde u to vreme, na Kosovu, pa su oni došli, pa su nas spasili. Kad sam ja njima pričala, oni su govorili, bili su to obični ljudi, nikakvi političari. Pa da li je moguće, a mi smo mislili drugačije? Dakle, svima onima koji su zaista mislili drugačije i koji su pošteno hteli da znaju šta je bilo, bila je prilika da čuju na toj sednici. Međutim, ajde se nadamo da će ipak biti. Da, evo, ono što smo čuli ovih dana i od Stevandića, ali i s druge strane jeste da su odnosi Srbije i Rusije stariji, da su prosto takvi da su od uvek bili dobri i ovaj sam gest, ako mogu tako da kažem, i potpisa Ruske federacije kada je u pitanju Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija o tome svedoči. Zašto je bitno da se ipak ta sednica održi? Ljubinka rekla da bi čuo ostatak sveta, ali kada su u pitanju odnosi Rusije i Srbije? Pa ima nekoliko razloga zbog čega je to bilo važno u Srbiji. Prvo, znači da se ta tema pojavi, da kažemo, u svetskoj organizaciji na način povodom godišnjice bombardovanja i da se, dakle, čuje ono zapravo šta se sve događalo. To je bilo sakriveno od najvećeg dela međunarodne zajednice koja je bila u tom trenutku agresor. Ono što je još važnije, to je da
je to bio kao neki put ili mogućnost da se onda ta tema i Saveta bezbednosti procede u Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija i da se tamo možda onda krene sa agitacijom da se obavi neko glasanje pa da se vidi kakav je stav najvećeg dela međunarodne zajednice o toj agresiji. Vidjet ćemo kako će to da izgleda, ali pošto već imamo sasvim mnogo loših iskustava o ponašanju zapadnih država članica Saveta bezbednosti, stalnih članica, dakle ne očekujem tu da će biti ikakvih pomeranja. Oni kažu da je inače ideja da se suprotstave pokušajima menjanja istorijske istine u stvari o tim tragičnim događajima 99. propagandi koja je verovatno i plasirana u određenim zemljama kroz različite medijske servise. I to je ono možda što je poenta da se čuje istina. Često je to možda i najteže kada su u pitanju određeni sukobi. Nastavit ćemo razgovor da pogledamo samo naš novinar Cvele Čubrilović ima uradio ekskluzivni intervju sa marinim profesorom Gregom Simonsom, on je nezavisni istraživač i naučnik iz Švedske i oni su baš pričali o tom propagandnom ratu, podvukli su neke paralele između Srbije i Ruske federacije. Mi sada puštamo samo deo koji se odnosi na to, pa ćemo pričati i o tome. Уважаемый профессор Саймонс, как вам кажется, в чем схожесть информационной войны против Сербии, против России со стороны западных стран? They both have the common theme that the Serbian people and the Russian people are not like Western people. They are having very negative character, and they have this aggression and so forth, and this is used to demonize them. And when you demonize a people, then you make it legitimate to do actions against them which would not be otherwise possible. For example, bombing Serbia in 1999, or doing what they're doing in Ukraine, arming Ukrainians to kill Russian civilians in Belgorod and so forth. Как вам кажется, какие основные инструменты американского влияния на балканские страны? They have the diplomatic, economic, military. They use different ones. They use mass media propaganda. They also use public diplomacy. So they invite people to come to the United States to study, to do something like this, and they groom them, I suppose you'd call it, to think or to behave in a manner that benefits the Americans. They also do things like impose sanctions randomly on different people to try and make an example. They've got military forces there, for example, in Kosovo, which they threaten to use. These different instruments which are becoming less effective because now it's being understood that American military power, American economic power is declining. And it's clearly seen with what's happening in Ukraine and what's happening in Gaza. Da, a koliko je propaganda zaista moćno oružje, to znamo i mi i sve zemlje koje su bile u sukobu i onda se i nadovezujemo na ono o čemu smo malo pre pričali, zašto je bitno da se održi ta sednica Ujedinjenih nacija povodom 25. godišnjice NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, ali ajde da pričamo i o tome koliko je propaganda uticala na sam rat u Ukrajini. Znate, iskustva iz agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju nekako su, kad je reč o propagandi, su nekako više nego jasno korišćena sa strane zapadnih medija kad je reč o ratu u Ukrajini. I tu imamo neke klišeja koje se ponavljaju. Imamo utisak prosto da su izgubili kreativnost i da nisu odmakli dalje od onih formulacija koje smo vidjeli pre 25 godina. Ali kreativnost možda da, ali efikasnost, je li tu se nešto promenilo? Samim tim što se nije promenilo, efikasnost je mnogo manja nego što je bila, ali prosto imam utisak da ona količina laži koja je izgovorena te 99. godine u vreme agresije, da nikako ne može da se nekako izmeri s ovim što se događa prema Ruskoj federaciji, kao da kažem da su izgubili malo onu kreativnost i onu snagu, znatno se ponavljaju i znate, deluje čak
ponekad mi se čini kao da više i sami sumnjaju ono što mediji, sami mediji sumnjaju ono što plasiraju. Tako da to mi se čini da se svodi na onu pošalicu koju mi volimo da kažemo, pa da više veruješ meni nego svojim očima. I to zaista deluje više nego tragično kad pokušavaju da dokažu nešto što apsolutno svi vide da ne da nije istina, nego da je laž što se pokušava da se plasira kao istina. I onda imamo sve češće slučajeve cenzure, tako ograničavanja informisanja. Ja privatno... Da, kad smo kod cenzura, ono što je bilo, da kažemo, prvi potez u čim je počeo sukob u Ukrajini jeste bila cenzura svih ruskih medija. Ništa se nije na bolje promenilo, čak je to samo išlo ka pogoršanju u narednom periodu. Evo da smo došli do toga, da se ljubim kao vama privatni YouTube, ali tako kanal, ili da, vaš YouTube kanal ugasili? Da, potpuno bez obrazloženja, bez upozorenja. Ja sam naravno, to je dokaz, još jedan dokaz njihove demokratije. Kako se doživljava demokratija? Ja sam otvorila novi kanal, on se zove Ljubinka Milinčić Pogledi. Svi oni kojima nedostaje moj stari kanal i kojih je bilo zaista puno, bilo je puno pratilaca tog kanala, mogu da se priključe, bit će mi drago. Neka pričaju drugima, YouTube sam ne nudi nove kanale. Dakle, oni moraju da pričaju drugima, da kažu prijateljima da postoji taj kanal i da ga potraže na YouTube-u. Ali ja bih se malo vratila na ovu priču o propagandi. Mislim, propaganda je jako važna. Čak je i Hitler imao Goebbelsa koji je bio zadužen za propagandu. I mi danas vidimo propagandu još jaču od Goebbelsovske. I ona deluje. Jer vidite šta se sada dešava. Mi gledamo šta se u Ukrajini stvarno dešava i tu i tamo se ta istina probije na zapadu preko zapadnih medija. Međutim, pojavljuje se jedna druga, Rusi bi to rekli, strašilka, a to je znači plašenje da bi se ubedile evropske zemlje da preuzmu deo američkih obaveza. Amerikanci su obećali ogromnu količinu novca, 60 milijardi koje bar za sada ne mogu da daju. Vojnike nisu nikad otvoreno obećavali, su obećavali avione, kamioni i tako dalje, kojih više nema. E sad treba natjerati Evropu da to uradi. Evropski narodi nisu baš srećni da ratuju sa Rusijom. Imaju oni jako dobre iskustva. Nemci jako dobro znaju kako se završava rat sa Rusijom. Znaju i Francuzi i jako pričaju priče. I zato se oni plaše, njima se govori kako će Putin, kad završi sa Ukrajinom, preći na Evropu, na Poljsku, pa tako redom, verovatno će ponovo doći do Berlina, postavi tamo još jedan tenk, pa da gledaju dva tenka ispred Reichstaga, što naravno nema ni smisla, niti postoje takvi planovi. Putin je mnogo puta rekao, pa nećemo ići, šta će nam? Šta će njima nove teritorije? Nema nikakve logike. Rusija je ogromna zemlja, zauzima šestinu zemljine kugle. Broj stanovnika Rusije je, na primjer, duplo manji nego Amerikanaca koji su na mnogo manjoj teritoriji. Dakle, Rusi treba da brane tu teritoriju, ne treba im još veća teritorija koju, šta s njom da rade. Sutra treba da grade Ukrajinu, pa tu neku eventualnu zemlju koja bi se u ratu, koja bi u ratu postradala. Apsolutno nema takvih planova, ali plašeći ljude, oni žele da ih nateraju, pošto više nema para, onda će da idu kao vojnici. Jer mogli bi poslati ne znam koliko tenkova koji svakodnevno gore u gradovima Ukrajine. Šalju, da. I rešili taj problem, ali to ne može. Da, ali evo šta je sljedeći korak? Pa imamo na francuskoj televiziji raspravu dokle je to otišlo u stvari, gde tačno francuske trupe mogu biti stacionirane u Ukrajini. Znači sve sa mapom i analizom kao da Francuska sutra ide na front. Notre devoir est de se préparer à tous les scénarios. Ce serait une erreur, une faute de ne pas le faire. Quelles opérations pourraient être menées par les Français? C'est ce que nous allons voir avec le colonel Arbaroutier, carte à l'appui. Alors, il y a deux scénarios majeurs qui sont envisagés. Le premier, c'est de masser des troupes le long du Dniepr. Colonel, quel intérêt? Et pourquoi le long du Dniepr? En fait, le long du Dniepr, c'est une séparation importante entre l'Ukraine occidentale et l'Ukraine orientale. Donc, historiquement, ça a un rôle. Et notamment, c'est sur le terrain facile à reconnaître, ce qui est important pour des soldats. Donc, si la France disait à la Russie que tout franchissement serait interdit sous peine de répliquer, c'est immédiatement identifiable, si vous voulez. C'est une zone qui est identifiable sur le terrain. Et c'est important parce que, évidemment, vous avez Kiev, mais vous avez toute une zone
où à l'ouest du Dniepr, vous avez des populations qui parlent ukrainien, qui sont ukrainiennes de très longue date, ce qui est aussi le cas de ceux qui sont à l'est. Mais là, c'est une marque, c'est une barrière qui est visible sur le terrain. Et justement, colonel, le seul fait de masser des troupes au sol le long du Dniepr, même si on dit on ne tire pas les premiers, est-ce que ça ne serait pas considéré comme une provocation par la Russie ? Ben absolument pas, parce que c'est forcer la Russie à des discussions en étant sur une position d'égalité. C'est-à-dire qu'on a des soldats, nous sommes une puissance nucléaire, nos soldats peuvent être déployés rapidement, c'est l'une des qualités principales de l'armée française comparée à d'autres armées, notamment de l'armée allemande, et pas simplement... Ce n'est pas simplement la question de la qualité de nos soldats qui est en... Mais aussi parce que le président a ce pouvoir de déployer des forces immédiatement. Ce qui n'est pas le cas du chancelier Scholz, qui doit en référer au Bundestag et qui doit avoir l'accord du Bundestag. Bon, ce qui n'a pas empêché en Afghanistan les Allemands de déployer quelques troupes avant l'accord du Bundestag. Mais ça, c'est... Da, evo kako se ovde navodi, njihova dužnost, ovo kako oni objašnjavaju, jeste da se pripreme za bilo koji scenariju, pa su tu, se uglavnom planiraju postavke u duž Dnjepra. Koji su sve scenariji mogući? Mi se zaista pitamo čak i da li NATO želi da može s pomoć Gruzije otvori još jedan front, ako uzmemo u obzir i da je i dešavanja koje su bila oko Ukrajine i Stoltenbergove turneje, ali tako, koja obuhvata te predstavnice Južnog Kavkaza, može li se front proširiti, može li se uključiti više učesnika i zvanično u ovaj sukob? Pa na prvi pogled, mislim, kad vidite ove priče, one deluju smešno, da? Međutim, daleko su od smeha. Da, mislim baš smešne, znači, da. Uopšte nije naivno i moramo da se zapitamo, stvarno, kakvi su to umovi koji su spremni da gurnu neke druge države u rat, a onda sa druge strane hladne glave analizirate situaciju i samo morate da se zapitate ako te članice NATO iz Evrope skoro da više ne uspevaju da pomognu na vojni način Ukrajini, odakle im onda snaga da se možda direktno uključe u ratovanje. Posebno kad sam vidio ovaj scenarij, ovaj drugi me posebno fascinirao da se stacioniraju na obalama Dnjepra, pošto je to mnogo lakše, kaže navodno, da se brani. I zaista ne mogu da verujem da će da se pojave tu francuski vojnici i da stanu tako na obalu Dnjepra i da ne daju ruskoj armiji da dalje napreduje. A ona druga, najdrugi scenariju da se koncentrišu gore na granici sa Belorusijom, to tek mi deluje neozbiljno zato što Belorusija nije trenutno u ratu, ne pokazuje namere da se uključuje u ratni sukob i ne znam šta bi oni tu radili, osim što bi možda izazvali neki moralni efekat, odnosno pokazali da su oni zaista, da su francuski vojnici tu da budu na strani režima u Kijevu. Ali kažem, sve u svemu, ovo ne treba uopšte uzeti tako neozbiljno, bez obzira što pojedine evropske države kaže da na nikakav način ne žele da prošire svoje učešće ili prisustvo u ratu Ukrajini. Osim toga i Sjedinjene Američke Države su do sada tako pokazivale odbijajući stav o takvoj ideji, ali znate, znajući taktiku Sjedinjenih Američkih Država poslednjih decenija, njima uvek ide u prilog kad neki drugi ratuje za njihove ciljeve, tako da ne bi se uopšte iznenadio da u jednom trenutku beznađa, ako mogu tako da kažem, posebno ako se ne promeni vladajuća struktura u Vašingtonu, zaista dođu na ideju da na svaki način spreče rusku pobedu, odnosno poraz Ukrajine. Pošto mirovnih pregovora nema na vidiku, ono što znamo, što je javno, tajno, verovatno postoje neki kontakti, ali o tome sada da ne spekulišemo, ali u svakom slučaju ne treba isključiti mogućnost da se ovo proširi. Već imamo tako ozbiljne analize o tome da bi mogla da se iskoristi čak i neka atomska bomba u trenucima ako kada nekome... bi do tog sukoba došlo. Da, inače, se komentarišete pristupanje Finske pa sada i Švedske u NATO alijansu ne predstavlja neki veliki problem, a potencijalno predstavlja samo ukoliko dođe do globalizacije konflikta. Evo sada imamo i nakon Stoltenbergove turneje debate u generalno gruzijskoj javnosti da li treba pristupiti NATO alijansi ili ne. Čini nam se ipak da se u tom smislu ostavlja
manji prostor Ruskoj federaciji da ne odgovori na takve izazove? Na svu sreću, Ruska federacija ima rukovodstvo koje dobro i ozbiljno razmišlja. Putin je čovjek koji uvek tri put meri jednom seče. I nikad niste videli da je Putin odgovorio na prvu loptu. Uvek čujete prvo tišinu u Kremlju. Pa tek onda se donosi odluka i ta odluka je bez pogovora. Ovde, kad govorimo o tim mogućim i eventualnim slanju vojnika, prvo i francuski vojnici i vojnici, tako reći, svih zemalja članica NATO su već u Ukrajini. Oni se drugačije zovu, oni se kriju pod tuđim uniformama, ali recimo imali smo, sećate se kako su baš Francuzi stradali u jednom od skladišta sa oružjem, ne znam čini se bilo 60 ili 80 koji su izginuli. Tako da oni su već tu i sigurna sam da bi se lako moglo desiti da neka luda glava kaže i naredi da se iz tih zemalja koje su članice pošalje vojska tamo. Ali ima jedan element i argument koji će ih verovatno malo natrati da razmisle. Nedavno je bila jedna anketa u evropskim zemljama, zemljama zapadne Evrope, da li biste branili svoju zemlju, ne tuđu, ako je neko napadne. Odgovor je bio ne, neću da ginem. Zamislite te ljude, kad oni krenu da skupljaju ljude koji hoće da ginu za Ukrajinu, pa briga njih za Ukrajinu. I dokle god se ulazi u NATO sa uverenjem da nećemo da poginemo, mogu oni svi da se priključuju, jer šta to znači? Štiti ih, ko ih štiti? Kad razmislite ozbiljno, zaštite nema. Jer NATO, čak i kad je najjači, nema šanse da se bori sa Rusijom. Prvo, Rusija ima savremenije oružje, supersonične rakete. Da ne pominjamo atomske bombe. Atomska bomba je nešto što je kraj svima. Dakle, o tome se ne govori. Mnogo je jača. Ako govorimo o broju vojnika, NATO, kažu, može da mobiliše maksimum 300.000, pa neka mobiliše i 500. Rusija može da mobiliše koliko god hoće, zato što Rusi idu da brane svoju zemlju, a ovi neće da ginu i zašto bi ginuli za tuđu zemlju. To je jedini argument i jedini siguran. Sve što je do sada Zelenski tražio, na početku je delovalo, jo, pa nemoj to, to je strašno, pa je to dobijao. Dakle, i ovo će se ovako, kako, ova tema je bačena u javni prostor da se priviknu ljudi na to. Pa ćemo onda da vidimo kako ćemo. Pa ćemo onda i stvariti. Nisam ja sigurna to kad Macron kaže da će 2000 ljudi, pa neće valjda 2000 ljudi da čuva obalu Dnjepra. To je smešno, zaista je smešno, ali moglo bi biti naravno tragično. Vraćam se na to pitanje da li je moguće upotrebiti taktičku bombu. Rusija je sigurno neće upotrebiti i vrlo često se govori kako je Putin pominjao atomsko oružje. Jeste, ali se svaka rečenica završavala i nećemo ga upotrebiti prvi. Dakle, Ukrajina ne može da upotrebi jer nema. Ove zemlje, osim Amerike, niko, čak i to oružje koje u Nemačkoj, ne može bez Amerike da se upotrebi. A Amerika zna da je odgovor na to, ne bi išla raketa ni na Berlin ni na Pariz, nego na Vašington. Tako da se nadam da je to dovoljno... A zašto se sprema NATO? Zašto se onda sprema Finska, Švedska, pa i ova turneja Stoltenbergova koja je sada aktualna? Pa oni od toga žive. Oni žive, oni su fantastično plaćeni. Oni moraju da nekoga plaše. Ali su uzeli pogrešnu osobu da plaše. Ja se malo šalim, pa smo ovih dana nešto pričali, pa kaže, galski petao zakukurikao i galski petao udario na medveda. Mislim, i ta simbolika, Rusiju simboliše medveda, a Francusku petlić. Dakle, to je taj odnos. I zato NATO postoji, njima je fantastično posle raspada Sovjetskog saveza. Oni lepo žive, oni dobiju ogromne plate, oni nikoga do sad nisu ni mogli da uplaše. Pa i sad nisu nikoga uplašili. Ali ponavljam, oni ovo zašto se spremaju? Spremaju se da bi mogli da opstanu, da bi mogli da ubede sve da su potrebni. To je onaj deo propagande. Dakle, vrlo vam je opasno ako niste članica NATO. Vrlo vam je opasno ako ne date onih 2% ili već koliko. I strašno je opasno ako ne kupite novo oružje od Amerikanaca umjesto onoga koje su vas Amerikanci naterali da poklonite ili prodate svejedno Ukrajini. Dobro, u svakom slučaju, kako možemo da komentarišemo dalje širenje tog vojnog bloka i militarizaciju regiona? Može li on da utiče u bitnoj meri, ajde da kažemo tako, na sukob u Ukrajini, ili je sve deo, kao što je Ljubinka i rekla, možda ekonomskog, ako sam dobro shvatila, jačanja NATO alijanse? Pa gledajući vojno, ulazak Švedske i Finske u NATO
ne mogu da kažem da je beznačajan, ali zaista nije nešto što bi trebalo da zabrine Moskvu, ali je deo cijele te priče da Rusku federaciju treba okružiti sa svih strana, sve što je moguće. I onda imamo trenutno, znači kad pogledate kartu, dakle od severa pa dole do juga imamo novu situaciju, odnosno imamo stratešku promjenu. Znači, ako mene pitate, ulazak Švedske i Finske vjerojatno je bio pre svega u cilju prijetnje da se zatvori Baltičko more i da se Rusima onemogući izlaz tako tim putem prema dalje prema zapadu. Ali kad pogledate, sve to nije ništa novo. Znači, članice NATO-a trenutno nemaju mogućnosti da više vojno na pravi način pomažu Ukrajinu, pa se onda mora da i da se zapitate kakva je situacija u njihovim vojskama. Znači, ono što sam ja pratio i što gledam, osim možda Poljske, sve države imaju problema prvo sa ljudstvom. Njemačka, na primjer, razmišlja da vrati obavezno služenje vojnog roka zato što ova vojska koja se plaća nema dovoljno ljudi, oni to žele da povećaju na preko 200.000, ali nema zainteresovanih. I ne samo što nema zainteresovanih da uđu u vojsku, nego je najveći sad problem da očuvaju postojeći pre svega oficirski kadar koji je nezadovoljan i statusom i platama i stepenom naoružanja koje imaju na raspolaganju. Tako da to ne može da se reši kratkotrajnim kupovinama. Znate, ovo kad Nemačka maše sa 100 milijardi evra koje će da potroši za kupovinu naoružanja, kad to pretvorite u avione ili u nešto drugo, vidite da to nije ništa naročito, zato što već sada imaju grdne probleme. Ono što sam vidio posljednji put, na primjer, da Nemačka vojna avijacija od broja aviona koji ima, da je samo trećina u operativnom stanju i da nema nabavke rezervnih delova, nego da skidaju sa pokvarenih aviona da bi popravljali ove koji su još u funkciji. I to oni zovu u medijima vojni kanibalizam. Znači, ali to je situacija takva kakva je. Znate, više se ne postavlja, gledam ovu nemačku poverenicu za Bundeswehr, koja kaže više nije pitanje da li ima dovoljno šlemova i da li ima dovoljno pušaka. Sad je pitanje da li ima dovoljno ormarića u kasarnama i da li ima dovoljno opreme koju vojnik treba na sebe da obuče. Znate, to su bile smešne scene da Bundeswehr na manevrima NATO-a na severu Norveške šalje vojnike sa letnjom opremom. Pa to, znate, to govori o velikom nivou amaterizma koji je trenutno prisutan, jer su svi računali to da će Amerika da ih brani. I oni su tako lagodno živjeli i odjednom se sve to sad promijenilo i vi morate da običnom čovjeku usadite u glavu ideju da je njegova država ugrožena, da je on ugrožen, ovo što Ljubinka pričala o tom strahu, jer kako biste inače mogli da odvojite 2 ili 3% BDP-a za naoružavanje, tako za tu kolektivnu odbranu, a istovremeno im se ruši takozvana država blagostanja, kako se to već nekada zvalo. I zaista običan građanin mora da se zapita, pa čekajte, kuda sve to vodi i kako ćemo to dalje da funkcionišemo. Ako Nemačka država obeća 8 milijardi evra za pomoć Ukrajini ove godine, a izađu im besni poljoprivrednici i kažu ukidate nam subvencije koje kad se sve sabere iznose 1 milijardu evra, vi se pitate ko je tu lud. Znači, ugrožavaš svoju poljoprivrednu proizvodnju za 1 milijardu evra, a 8 milijardi obećavaš za pomoć Ukrajini. Pa ta računica ne može da opstane, nikako. I naravno da su onda političke elite ugrožene. Jasno, evo, prelazimo i na drugi front, front Izraela i Hamasa. 166. je dan sukoba. Pre nego što pustimo i presek današnjeg dana, za našu emisiju govori teolog Goran Šarić. Dobroveče i hvala što govorite za Rat uživo. Ono što ste vi govorili još pre 4 mjeseca jeste da je u stvari u pozadini ovog rata u Gazi sukob Netanjahua i američke duboke države. Da li poslednje dešavanja i retoriku koju imamo upravo ukazuje i na to čemu ste govorili? Pa da, kad je krenuo rat u Gazi, meni je bilo znakovito to da je Hamas još u vrijeme rata u Siriji
pregovarao i dogovarao se sa dubokom državom, da je imao kontakte i sa Hillary Clinton i da je Hamas napao u stvari Asada tamo. I onda to je ono što je meni zazvonilo, znači da sigurno iza toga ne stoji, što sam tada rekao, iza vašu televiziju, niti Rusija, niti Iran, ali da je vrlo moguće da iza toga stoji duboka država, odnosno dao sam dva scenarija, ili iza Hamasa stoji duboka država, ili je to u stvari rat koji izazvao Netanjahu, makar tim što je propustio, što je Mosad propustio sve da reagira na vrijeme, I rekao sam, ako je to tako, vidjet ćemo u narednim mjesecima šta će se dešavati. I evo neki dan, pred nekoliko dana, Chuck Schumer, koji je šef američkog senata, koji je glavni čelnik one demokratske većine u senatu, i koji je desna ruka praktično Bidenova, i koji je čovjek koji je najviše rangirani izraelski zvaničnik u Americi, rekao je, direktno je prozvao Netanjahua, i rekao je da Netanjahu treba otići, da on ima i privatno s tim veze, onda je Netanjahu na to reagirao. I u stvari ono što vidimo ovdje u pozadini tog krvavog rata i tih desetina tisuća civila koje ginu, je taj jedan sukob koji Netanjahu već dugo ima sa dubokom državom. I bez obzira što ne znamo koji izazvao taj sukob, da li Hamas na nagovor duboke države ili Netanjahu pustio da se tu zapali iskra rata baš zato da opstane na vlasti, sjećamo se onih velikih protesta od Tel Aviva do Jeruzalema, kad su ljudi išli pješice po autoputu i tako dalje. Tako da vidimo da su se republikanci tu i pobunili i rekli su, kaže, Mitch McConnell je rekao, Izrael nije američka kolonija, kaže, ne moraju, oni mogu voditi rat kako oni hoće, ali interesantno da Rusija ne može voditi rat kako hoće. Interesantno da imamo taj jedan narativ od početka, rat Izraela protiv Hamasa. Međutim, mi nismo imali narativ rat Rusije protiv Azova. Mislim da su i Azovi i ovaj desni sektor, pa i generalno kijevska hunta i krvaviji i veći teroristi nego što je Azov, jer ja nisam vidio u stvari da su, nego što je Hamas, jer ja nisam vidio da je Hamas u Gazi palio Izraelce, a vidio sam da su Ukrajinci palili, odnosno Azov da je palio u Odesi Ruse. Da, kako komentarišete posljednja, da kažemo, borbena dejstva kada je u pitanju sukob Izraela i Hamasa? Evo, čuli smo, čini mi se danas ili juče, da je Papa Franje ponovo pozvao da na mirovne pregovore. On je istakao da ne treba zaboraviti da je svaki rat u stvari jedna vrsta poraza. Pa eto, to su dva pitanja, ukoliko možete kratko i to da nam... Da, pa moralno je to sigurno poraz za čovječanstvo, što ljudi međusobno sebe ubijaju. Međutim, vi morate shvatiti jednu stvar, da su nađene velike količine nafte pored obale Gaze. Vi znate da ove godine Turcima ističe zabrana od 100 godina na naftnu kompaniju, da i Turci imaju dobre veze sa Palestincima, da je Erdogan vrlo glasan u osudi Netanjahua i Izraela. Znate da tuda prolazi put koji je pet mjeseci su rekli na samitu G20 da ide put koji bi bio konkurencija kineskom pojasu i putu, a to bi bio Indija, Bliski istok, Evropa. Znači, tu su brojni geopolitički interesi, a i morate shvatiti u kakvom okruženju se nalazi Izrael. Kad vi ubijete 1000-1500 građana Izraela, onda odmah da ne mora biti barem 10, ako ne i 100 Palestinaca za uzvrat, zato što iako ti režimi oko Izraela i nisu neprijateljski prema Izraelu, narod ni u jednom od tih država, ni u Jordanu, ni u Saudijskoj Arabiji, ni nigdje drugdje ne gleda prijateljski na Izrael. Muslimani su on kao jedno tijelo cijelo, i kad neko ubija muslimane u Palestini, to osjećaju muslimani cijelog svijeta, ali su, kažem, te od Bahreina, Kuvajta pa nadalje, sve te njihove monarhije sa upitnim legitimitetom, sa silama veta, kao što su ti razni vjerski pokreti i tako dalje, one su jednostavno u relativno dobrim odnosima, makar ispod žita s Izraelom, a u svakom slučaju tamo su američke vojne baze. A što se tiče stanja na terenu, nije to rat, tu je Hamas kolateralna šteta. Znači, tu ginu civili svaki dan, nama sad prijeti ogromna humanitarna katastrofa i u Rafi, gdje se sklonilo oko 1,5 milijuna ljudi. To vam je kao da iz Beograda ljudi bježe za Pančevo, prilike tako, takva vam je udaljenost, i prijeti glad. Interesantno da Zapad ima milijarde za ukrajinsko oružje, a nema da malo hrane tim jadnim Palestincima u Rafi, kojima ne pomažu ni muslimani ni niko drugi, a koji su na neki način taoc Hamasa kao jedne terorističke organizacije koje koriste.
Gorane, hvala mnogo na uključenju, na ovoj dobroj analizi i pre svega korisnim informacijama. Goran Šarić govorio je za emisiju Rat uživo. Mi gledamo kratak pregled najnovijih dešavanja u ratu Izraela i Hamasa, pa nastavljamo razgovor u studiju. 166. dan rata Izraela i Hamasa. Izraelska vojska saopštava da je 90 Hamasovaca ubijeno u bolničkom kompleksu Šifa, dok je njih 300 ispitano. S druge strane, Ministarstvo zdravlja u Gazi ističe da su u protekla 24 sata ubijena 104 Palestinca. Najveća britanska isporuka pomoći Gazi ušla je u tu palestinsku enklavu, saopštilo je Britansko ministarstvo inostranih poslova. David Cameron rekao je da je pauza u borbama između Izraela i Hamasa od vitalnog značaja, ali je prvo potrebno ispuniti uslove za trajni prekid vatre. Ključno je da pauzu pretvorimo u trajni održivi prekid vatre. To ćemo učiniti samo ako se ispuni čitav niz uslova, rekao je Cameron. Prema njegovim rečima, potrebno je da lideri Hamasa napuste Gazu kako bi se, kako je naveo, demontirala teroristička infrastruktura. A američki državni sekretar Antony Blinken boravi u 6. poseti regiona Bliskog istoka od početka rata između Izraela i Hamasa kako bi doprineo postizanju dogovora o pauzi u sukobima i oslobodili izraelski taoci, saopštio je State Department. Delegacija Izraela će u uskoroj poseti Vašingtonu dobiti predloge Sjedinjenih država o tome kako da nastavi da, kako se navodi, goni Hamas bez velike kopnene operacije u Rafi. Visoki američki zvaničnik rekao je za Times of Israel da SAD neće samo reći Izraelu ne smete to da uradite, već će ponuditi održive alternative koje pomažu u postizanju ciljeva. Ova poseta Vašingtonu dešava se inače nakon što je premijer Izraela Benjamin Netanjahu prihvatio poziv predsednika SAD-a Josefa Bajdena da sasluša brige SAD-a u trenutnim planovima Izraela u Rafi i predloži alternativni pristup koji bi pogodio elemente Hamasa u Rafi i obezbedio granicu između Egipta i Gaze. Papa Franja ponovo je pozvao danas na mirovne pregovore i istakao da se moraju uložiti svi napori da se okončaju ratovi u Ukrajini i pojasu Gaze. Papa je ukazao tokom obraćanja na trgu Svetog Petra da nikada ne treba zaboraviti da je rat uvek poraz i da zbog toga treba da se ulože svi napori za okončanje rata, preneo je Reuters. Da, i sad vidjet ćemo da li će Vatikan morati naknadno da objašnjava, da pojasni ovakva poziv, zaista Papa Franje koji je i čak i u onom prvom obraćanju pre desetak dana kada je pričao o sukobu u Ukrajini, objasnio u stvari ono što se njega i očekuje da pozove na mir. Međutim, videli smo situaciju da je Vatikan morao da objašnjava deo tog intervjua. Možemo da počnemo ovo i o čemu je Goran Šarić pričao i inače o čemu se ovih dana generalno govori, jeste ta malo oštrija, ako možemo tako reći, retorika na relaciji Netanjahu u Sjedinjene države. Evo, delegacija Izraela će skorije i posetiti Vašington i kako se kaže, Sjedinjene države će ponuditi održive alternative koje pomažu postizanju ciljeva. Te alternative možemo li očekivati da je neki mir ili neki pregovori ili ne? Ja njima ništa ne verujem. Iskreno rečeno, oni od početka nude alternative i naravno podgrevaju rat. I ovo nije ni slučajan rat. Ja ne bih mogla da uđem u detalje ko protiv koga ratuje, da li duboka država protiv Netanjahua ili on protiv države ili Amerika protiv nekoga, ali suština je da će ovaj rat, kako izgleda, trajati dokle su živi Palestinci. Jer ovaj rat zaista se ne vodi protiv Hamasa ili bilo koje organizacije, nego se vodi protiv palestinskog naroda. Ovde je najviše žrtava upravo civila, i, nažalost, jako mnogo dece, žena, trudnih žena, kao da je neko rešio, neka vas, mogu svi starci da ostanu živi, nema veze, ali dece ne sme da bude. To je ono što, zapravo tako se zatire taj jedan narod koji je tu ipak vekovima, nije, jeste Izrael 2000 godina lutao pa se vratio, ali očigledno na tom jako malom terenu žive ljudi koji jedni druge ne mogu da vide. I to što se nešto pregovara i razgovara može biti primirje. Tamo mira nikad nije bilo i ja nikad nisam srela čoveka, srela sam mnogo i dobronamernih ljudi, sretala sam i ljude koji su Jevreji i ljudi koji to nisu i koji su zaista želeli mir, ali su uvek govorili da tu mira nikad neće biti. I to je ono najstrašnije. I sad ova produžavanje rata ovako zapravo vodi ka tome. Jedni ginu stalno, naravno da gine izraelska vojska, ali to je vojska,
a ovde ginu deca. I to je najstrašnije. Deca, meni je najstrašnije, ne zato što mi žalimo decu, naravno da žalimo decu više nego ikoga. Ta deca su budućnost Palestine. Ubija se budućnost Palestine. I kada se prate izveštaji kada je u pitanju rata Izraela i Hamasa, uglavnom su prve informacije koliko je Hamasovaca ubijeno, da li je to bilo u bolničkom kompleksu, konkretno danas u Šifi, da li će stići isporuka pomoći Gazi ili ne. Znači, to su zaista one teme. Nema tu nekog pomeranja u smislu samog fronta koliko se izveštava o broju civila i ugroženih koji stradaju ovom sukobu. Presto tome što ste nabrali, mislim da nedostaje još jedna važna stvar, čak i ključna. Izrael, ono što radi, ono izraelska armija što radi, meni se čini da ima samo jedan cilj, a to je da se taj prostor očisti od života. Znači, tamo u severnom pojasu Gaze, dakle, kad vidimo ove ruševine i sve to, znači, to je spržena zemlja, kako se to nekad zvalo nekim drugim ratovima, i tu jednostavno nema života. Tako da prosto pomislim da Izrael želi da napravi takav prostor gde nema života, koji će onda, verovatno, misle da lakše kontrolišu, odnosno da mogu tako tu da se kreću ili da imaju kontrolu potpuno bez opasnosti da će biti napadnuti sa tog prostora. Ono što još više zabrinjava, to je da trenutno, koliko čujem i koliko vidim, Izrael nema nameru da zaustavi svoju akciju. Dakle, sledeći na meti je verovatno taj grad Rafa, koji sad, ne znam, ima više od milion stanovnika, najveći broj su izbjegli i ti ljudi više nemaju gde da se evakuišu. Tamo i njima iza leđa Egipat, koji ne želi očigledno da ih primi. Nije ni čudo, zato što bilo koja država u nekim periodima u prošlom veku koja je primala Palestince, imala je s njima ozbiljne probleme. Dakle, čak su morali i da s njima ratuju. Tako da, očigledno da tu su, da je taj narod između neka vrsta čekića i nakovnja i da nema gde. I onda se čovjek stvarno zapita da li je konačni cilj njihovo potpuno uništenje. Jer ako imate vojne akcije, i to tih razmera, i ako imate na drugoj strani stanovništvo koje nema gde da se povuče, ako se sećate na početku izraelske akcije, bili su apeli i pozivi da se povlače na jug. Sada je izraelska armija stigla na kapiju tog juga i sad gde će taj narod jedino da se podave u moru, ili da budu potpuno uništeni. Znači, ovi vaši snimci, ovih privremenih logora, kad vidite tamo u pozadini more i kad pomislite da je to toplo more i da bi to moglo da bude raj na zemlji, mislim, da se, kad ne bi bilo ratova i kad bi ovaj novac koji se troši na ratovanje bio iskorišćen da se tu obnovi i da se napravi nešto što bi moglo da omogući Palestincima normalan život, od toga naravno nema ništa. Kad ste poslednji put čuli priču da bi jedno od rješenja, odnosno deo rješenja, bilo formiranje nezavisne palestinske države. Bilo je na početku ove vojne intervencije Izraela, sad to vidim da niko više ne spominje. Jer bila je ideja da pojas Gaze i zapadna obala budu deo te države. Pojasa Gaze, polovina tog pojasa Gaze više nema, ja ga ne vidim. O tome se sada više ne... On je uništen. Da. Idemo na još jednu temu koju smo najavili na početku ove emisije, to je da je Rusija ubrzala planove za izgradnju 160 km pruge koja bi je povezala sa iranskim lukama u Persijskom zalivu. Gledamo najpre uvod u tu temu, pa ćemo pričati i o tome. Rusija planira da izgradi 160 km dugu prugu koja bi je povezala sa iranskim lukama u Persijskom zalivu. Projekat vredan više od 1,5 milijardi evra omogućio bi ruskoj robi lakši pristup lukama kao što je Mumbai, ali i destinacijama kao što su Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati i Pakistan. Velika investicija je namenjena na dogradnji postojeće železničke mreže, čime bi Rusija, prema navodima New York Timesa, kreditirala Iran sa 1,3 milijarde evra. Plan Moskve je da ojača vezu preko Jermenije, Azerbejdžana i Irana i da ojača vezu sa Turskom. Nova pruga će, prema navodima ruskog predsjednika Vladimira Putina, skratiti vreme prevoza tereta od Sankt Peterburga do Mumbaja na samo 10 dana. Sada prevoz na toj relaciji traje 30 do 45 dana. Ruski zvaničnici nazivaju prugu kroz Iran revolucionarnim projektom koji će konkurisati Suetskom kanalu.
Kako se navodi, Rusija zbog sankcija koje dolaze sa zapada ubrzava realizaciju ovog projekta. Da, mi smo i pričali ranije na ovu temu, ovo nije nova ideja, ali prosto ova sva dešavanja su je ubrzala i sada se opet priča o tome. Ono što je jako interesantno da je u stvari to alternativa ili konkurencija, kako god da kažemo, Suetskom kanalu. Dokle se stiglo sa tim projektom i šta on, ne samo ekonomski, već i u svakom geopolitičkom smislu znači? Pa to je ono što ljudi možda ne vide na prvi pogled, ali to je zapravo promjena globalne slike sveta. Mi smo imali evropocentričan svet u ovom delu i na neki način je bio takav, između ostalog, i što je Rusija bila deo tog sveta i što se napravila odlična simbioza između Rusije i drugih zemalja. U smislu, Rusija daje sirovine, ove druge zemlje tehnologije i pogotovo Nemačka, i to je bilo tako kako je bilo. Međutim, zahvaljujući postupku Amerike i naravno svih njenih vazala, Rusija je na neki način oterana sa tog prostora i sada naravno nalazi saveznike na drugoj strani. Mi sad imamo zemlje BRICS-a i zemlje koje stoje u redu da budu primljene. Imamo Šangajsku organizaciju, imamo povezivanje čitavog tog dela sveta kome je dominacija i tiranija Amerike dosadila. I one na ovaj način se apsolutno ekonomski povezuju. Ekonomija je naravno uvek motor koji služi za razvoj svih ovih država. Kad se taj transport pojeftini za onoliko i smanji trajanje, zaboravih za koliko dana je... Da, procenjuje se evo da bi to bilo, znači, za 1200 dana umjesto 30 do 40. Da, to je, znate, koliko to pojeftinjuje proizvode. Do Mumbaje za 10 dana, tako kažeš. Da, za 10 dana. Naravno, to je neverovatno. I konačno taj Suetski kanal, sećate se kako je bio zatrpan kad je bila korona. On sad prestaje da bude važan. Neće on nestati, niti će biti prazan. Ali je velika stvar, ekonomski se povezuju zemlje koje ne žele više da zavise od Amerike. To je ključ. I one će se povezati i to naravno ide gore. Imamo mi ovde i sada prikaz otprilike kako bi to sve išlo, da. Ali u svakom slučaju, svi ti koridori, sve te veze koje su se ubrzale nakon, evo, ja sam pronašla neko poređenje sa 2021. znači pre početka sukoba u Ukrajini. Ako uzmemo samo obzir rusku trgovinu sa Kinom, ona je samo porasla za 61% na više od 240 milijardi dolara u 2023. E sada, ako šire gledamo sliku, šta bi onda ovakav jedan projekat strateški jako bitan značio za jačanje ne samo Ruske federacije, to je globalno jako bitan projekat. To je globalno za čitav taj svet. Taj svet je u nekom trenutku bio prilično zaostao i u razvoju. Međutim, mi sad imamo Kinu koja se razvija na verovatnom brzinom, Indiju, ali to je većina sveta. Mi se zavaravamo kad mislimo da je to, kad kažemo ceo svet, mislimo Evropa i Amerika. To ne da nije ceo svet, to je tek trećina sveta. A ne samo po broju stanovnika, nego i ekonomski je sada već slabija od zemalja G20. Znači, u svakom smislu se težište prebacuje na tu drugu stranu, tu su zemlje u razvoju, njihove su potrebe uvek i veće. I ta trgovina, a kad se olakša, ona potpuno eliminiše one koji su do juče tamo diktirali ponašanje. A ono što je važno za njih, u tom novom svetu neće biti najvažnija ni Rusija, ni Kina, ni Indija, ni neka druga ili treća. Zasniva se to druženje, da tako kažem, na ravnopravnosti, na poštovanju interesa svih tih zemalja. I to je naravno mnogo privlačnije nego da vam Amerika komanduje i da vas tera u rat kad to njoj odgovara i iz rata kad ona reši da je dosta. Da, Rusija, kako se navodi sada i zbog sankcija i zbog ove situacije koje dolaze sa zapada, ubrzava realizaciju ovog projekta, ali i nekih drugih projekata. Međutim, sve je to proces koji ne može preko noći da se desi, ali kakve su vaše procene, na koji način će to sada dalje uticati, pa i na ovaj sukob koji je aktualan? Nekim prvim analizama vidio sam da ovu prugu već nazivaju konačna kapija Rusije za izlazak i sankcije. A u pravu ste, ne može preko noći, ali ako sam vidio dobro plan je da ova pruga bude završena do 2028. godine. Znači da je projekat procenjen na 1,5 milijardi evra, to nije neki novac koji ne može da bude obezbeđen. Tako da, zaista kad pogledate, Rusija se na neki način oslobađa tog svog pogleda prema zapadu, prema Evropi,
Evropa je tu najveći gubitnik, a ne, apsolutno nemamo o čemu tu da razgovaramo. I vidite kako se težište tog nekog novog poretka pomera prema istoku. I, znate, samo sam se prisjetio kako su svojevremeno Sjedinjene Američke Države iznale tu neku novu strategiju o značaju Pacifičkog regiona koji će postati centar sveta, odnosno centar razvoja sveta. Kad govorim o ovoj pruzi, imam još nešto veoma interesantno. To je što odatle svakako će jedan krak ići prema Indiji. Znači, to je novo otvaranje, odnosno nova veza sa Indijom, sa Pakistanom, koji je tako za BRICS veoma zainteresovan dio. Tako da sve to imate odjednom novu situaciju. Dakle, naterani smo da uzmemo atlas svetski i da pogledamo ko se s kim graniči, gde se šta nalazi i koji bi su mogli da budu ti neki novi putevi razvoja. Nekako smo već navikli da Rusija i Kina grade naftovode, železnice, svašta, da razvijaju tu svoju mrežu komunikacije koja im omogućava upravo što ste rekli, strašan porast međusobne razmene, ali tu su i ove druge države, posebno Indija. Indiju se kaže da je najveći profiter ruskih sankcija zato što preprodaje rusku naftu, a oni ne bi mogli da preprodaju ako nema kupaca. Dijamante, svašta. Znači, ali da nemate kupca, vi ne biste mogli to da radite. Znači, neko tu svesno je ušao u tu priču da krši sankcije, da na jednoj strani je tako pere ruke, kaže mi nema nikakve veze, a onda iza kulisa rade sve ono kako bi umanjili taj negativni efekat pokušaja da se kazni, da se ekonomski kazni Ruske federacije. Evo, to je taj snimak gdje se pokazuje moguća, tako vidite, put prema Indiji, koji Zapad, odnosno taj deo međunarodne zajednice, ne može nikako da spreči. I to je vjerojatno ono što je najgore za njih, što znači nemaju nikakav utjecaj na taj prostor, osim što mogu Amerikanci da šalju nosače aviona i da posmatraju šta se događa. Evo ga pokušaj utjecaja. Zašto se sad u posljednje vrijeme Amerika toliko interesuje za Azerbejdžan? Zašto NATO hoće Azerbejdžan? Zašto su sve ono što su radili, dakle ova pruga prolazi kroz Azerbejdžan. I zato je sad invazija zapadnih zemalja, odnosno naravno... Interesovanje za Azerbejdžan, i Azerbejdžan sad pokušava da se potpuno odvoje, on se od Rusije odvojio, ali od te zajednice od EKB, da ne sme još uvek da kaže da hoće u NATO, ali bi NATO hteo, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je jedan od pokušaja koji će biti neko vreme neprijatan, ali u suštinski ništa neće rešiti. Dobro, ali uzmem u obzir sve ove činjenice i ovaj... koridor, ajde, tako da kažem, alternativu u Suetskom kanalu, širenje BRICS-a koje smo pratili poslednjih pa godinu dana, poprilično intenzivno, ali i ranije je bilo govora o tome. Situaciju na frontu, podršku, evo, koju je Putin dobio na održanim izborima predsjedničkim pre par dana, podršku koju ima od svojih saveznika u ovom delu bloka. Možemo li onda da analiziramo tu geopolitičku podelu sveta i blokove koji se sada stvaraju? Pa tu smo već na neki način već rekli. Znači, sve težište se prebacuje na istok. Evropa misli da može da reši svoje probleme sa Amerikom. Suštinski ne može. Nemačka je to već pokazala. Njena industrija se već seli u Ameriku. Njen narod je na ulici. Međutim, ja nešto razmišljam i uzdam se malo u te izbore koji dolaze, jer prirodna je vez... Na koje tačno mislite? Mislim na sve evropske zemlje. 50 zemalja ima izbore u ovoj godini. Dakle, što se tiče Amerike, tu se ne uzdam ni najmanje. Šta god se promenilo u Americi, neće se mnogo promeniti. Ja, za razliku od mnogih koji se kunu u Trumpa, znam kakve su bile 4 godine Trumpove, nisam videla neku, bar prema nama, neki bolji odnos, a ni prema Rusiji. E sad, kako će biti dalje, da li će biti Trump i da li će biti Biden ili neko treći? Postoji je i mišljenje da je Bidenova administracija nekako kao Feniks digla NATO alijansu. Naravno, zato što to nije administracija, to su te velike multinacionalne kompanije koje ih finansiraju i koje zapravo sve procenjuju stanje u svetu, se procenjuju na osnovu stanja na njihovom računu. Dakle, a to znači nastavak ove politike donde dokle se izdrži.
ali u Evropi će biti izbori, tamo jačaju snage koje ne vole Rusiju, nemaju razloga uopšte da je vole, ali znaju da im je jedina perspektiva veza sa Rusijom. Jer taj period koji su, u kome su one živjela najbolje, u kome su prosperirale, je bio period saradnje i simbioze sa Rusijom. Rusija je evropska zemlja, ove druge zemlje su također evropske zemlje i svaka veza je praktičnija ekonomski nego uvoz ili izvoz u zemlju koja je na hiljadama kilometara daleko. Taj severni tok i južni tok koji su oni pokušali da unište i delimično uništili je bio blago ne samo za Rusiju, njega su zajedno gradile i Rusija i Amerika i još neke, Italija, neke zemlje koje su smatrale da im taj jeftin gas treba. A sada ga plaćaju tri puta skuplje i naravno platili su ga padom svoje ekonomije. Dakle, težište se prebacuje na drugu stranu. Mislim da se vlast Amerike završava. Amerika će naravno i ostati i opstati. Amerika je velika zemlja i ekonomski jaka zemlja i apsolutno ne preti opasnost ako se unutar nje ne dođe do rata, jer su oni već doveli situaciju do usijanja. Tako da svet možda ima šanse da postaje bolje. A zar to nije dobro? Da, svakako jeste, uvek je dobro. Uvek se govori o tome da li ovi sada sukobi i ovakav odnos, pre svega, iako je sukob u Ukrajini, ali pre svega odnos Sjedinjenih Država i Ruske Federacije, može i na koji način već i to radi, deli svet i u tom geopolitičkom smislu. Međutim, može li da podeli Evropu? Evo, Ljubinka je spomenula izbore koji će verovatno biti veoma problematični za pojedine evropske lidere. To ne kažem ja, to kažu neki održani izbori pre ovog današnjeg razgovora. Pa može li u tom smislu da podeli Evropu, eto, za dalje neke odlučivanja i što se tiče ovog sukoba, ali i naklonosti ka Zapadu? Pa vidite, to se menja prilično brzo. Imali smo do skoro jedinu Mađarsku, kao, kako su optuživali, da je najproruskija država, članica Evropske unije, članica NATO-a. Sad, kaže, pojavila se nova država. Jeste mala, ali ekonomski je prilično. Moćem reći o Slovačkoj, za koju sad kažu da je mnogo više proruski orijentisana nego čak i Mađarska. Znate, Evropska unija je trenutno blokirana svojim nemogućnošću da deluje zato što nemate konsenzus, nego imate tako glasanje, mora svi 27 država članica da se saglasi. Vidimo šta je posljednjih godinu dve radila Mađarska po tom pitanju i da je dobila mnoge pogodnosti od strane Evropske unije, iako se činilo da nemaju ni trunke šanse tako u sukobu sa Briselom. Tako da, ja mislim da će naravno, kako to u medijima već zovu, ovi suverenisti u većini evropskih država koje sad imaju izbore da znatno napreduju, da li će već doći na vlast, nisam potpuno siguran, ali će njihov glas da se neuporedivo jače čuje, a kad analizirate šta to znači, to znači prvo, na prvom mjestu je moja država, interesi moje države, pa onda da vidimo šta možemo da postignemo sa partnerima, da li je reč o ekonomskom partnerstvu ili vojnom partnerstvu. Tako da, očigledno da će tu nešto morati da se menja. A s obzirom da je Evropska unija već, ajde mogu da kažem, decenijama blokirana u svojoj želji da se reformiše i da je to bio glavni argument da se zaustavi proširenje Evropske unije, ne vidim ni milimetar šanse da se tu nešto značajnije promijeni. Male države ili manje države, ako mogu tako da zovem, neće da daju svoje privilegije, neće da nemaju svog komesara, odnosno ministra, tako koji je iz njihove države delegiran, neće da olako daju svoj novac u zajednički budžet, mada više faktički dobijaju iz tog budžeta nego što daju, ali to je znači nešto na čemu ne može Evropska unija da trenutno gradi neku svoju perspektivu. I šta onda imamo? Imamo te pojave tih nekih stranaka koje otvoreno kažu da treba preispitati članstvo države i u NATO i u Evropskoj uniji. To vam je alternativa za Nemačku, koja ne kaže da je to loše za Nemačku, ali da se to preispita i da se vidi, ono, znate, knjigovodstvo, da povučete liniju, pa plus minus, pa dole imate saldo čuveni koji vam kaže kako treba da se ponašate. Ko za račun svoje ideologije ili svoje
ekološke vizije spreman da žrtvuje interese svoje države, taj sigurno nema nikakvu perspektivu. Evo kad smo već kod tog računa, današnja vest je da je Ukrajina dobila prvih 4,5 milijardi evra podrške u okviru programa Evropske unije od ukupno namenjenih 50 milijardi. Pa onda se postavlja pitanje koliko finansijski Evropa može sve ovo da izdrži, koliko dugo. Čak smo i analizirali kada je bila prva godina rata, pa kada su bile sankcije oko energenata, da je postojala verovatno neka priprema za tu zimu, ali evo, rat traje, sukob traje, Evropa šalje pomoć, sve to mnogo košta ukoliko se uzme u obzir sankcije, pa onda iz tog ugla, može li Evropa još dugo da izdrži ovaj sukob? Pa Evropa sad već ne može da izdrži. Ali Evropa kažnjava sebe. Pitanje sankcija je pitanje zapravo kome su uvedene sankcije, Rusiji ili Evropi, ili Nemačkoj, na primjer. Ko daje te pare? Najviše Nemačka, naravno. Znamo mi da oni mogu da uključe i štampanje para. I to je bilo. Evropa je godinama štampala, Nemačka je štampala godinama, mislim, 60 milijardi godišnje, je li tako? Ili mesečno, nisam sigurna, ali 60 milijardi je doštampavano i posle je to zaustavljeno pre nekog vremena, mislim pre ovog sukoba. Ali to ne znači da neće sutra ponovo uključiti. Međutim, 4,5 milijarde za Ukrajinu je ništa. Dočekati sledeće, to je da se drži glava iznad vode. I to je ono najstrašnije. To je ono što njih dalje goni u taj rat i što ih dalje goni u pogibiju. Mnogo bi bolje, veći bi prijatelji bili, sećam se kad su Nemci, govorila sam da su Nemci najveći prijatelji Ukrajini, kad su govorili svoje vremeno da neće slati oružje, nego samo, ne znam, medicinsku opremu, šlemove, bolnice, da. Šlemove i ne znam šta. Tada su im stvarno bili prijatelji, sada su im neprijatelji kad im drže glavu iznad vode i teraju ih da idu, da ginu i ginu. Mi gledamo kako se ti ljudi sve više predaju, kako ih Ukrajinci na ulicama hapse da bi ih poslali na teren. Nije čak ni strašno što ih šalju, ali to su ljudi koji su neobučeni. To su ljudi čiji je životni vek 5 dana od momenta kad stignu na bojno polje. To je ono najstrašnije i Evropa i Amerika to gleda i uopšte ih nije briga. Oni sebe smatraju prijateljima Ukrajine. Pa u Ukrajini danas ima manje od 20 miliona stanovnika, a kad se ovo završi, bit će ih još manje. Daj Bože da će biti manje na račun toga što će otići, a ne što će svi izginuti. Prvo, Ukrajinu napuštaju ljudi koji se nikad neće vratiti. Da, i govori se naravno da je ovo rat iscrpljivanja, što se pre svega misli na ekonomsko iscrpljivanje, ali ako uzmemo obzir i situaciju na frontu i stradanje ukrajinskog naroda, onda i u tom smislu. Međutim, ukoliko se ide na rat iscrpljivanja sa Ruskom federacijom, koje smo videli se poprilično dobro organizovala u tom ekonomskom smislu, šta su procene onda, za kome ne ide u korist da to duže traje? Pa malo pre se navodi podatak da je Evropska unija uputila prvu tranšu od 4,5 milijarde evra. Od ukupno 50, čini mi se, ali tako? Jeste, ali negde u nekim analizama da Ukrajini trenutno treba minimum 5 milijardi evra na mesečnom nivou da država funkcioniše. Znači, već su tu u određenom minusu, tako da ne govorimo što je upravo bio sastanak u nemačkoj bazi Ramštajn, gde su bili svi visoki predstavnici NATO-a, gde je američki ministar odbrane Lloyd pokušavao da nekim obećanjima ohrabri Ukrajinu, Ukrajince i Ukrajinu, i ništa od tih obećanja nije imalo, osim što je odjednom je ispilovalo podatak, mislim, ako je tačan, pretpostavljam da jeste, da oko tih 60 milijardi dolara koji su zamrznuti, a trebalo bi da budu tako upućeni Ukrajini kao pomoć, da će to biti u formi zajma. I sad ja, mislim, mogu samo da se zapitam ko će to da vrati, kada i da li to uopšte ima bilo kakvog smisla da se na taj način pomaže nekoj državi, u stvari da je guraš u neko ropstvo, odnosno znaš da je to novac bačen, osim ako zaista ne postoje neki tajni planovi. Ti tajni planovi, vidimo da je najveći deo poljoprivrednog zemljišta u Ukrajini već su kupile razne multinacionalne kompanije. Pitanje je koliko ta teritorija može da bude uopšte plodna, pošto je zagađena ovim silnim ratovanjem, znamo na što to. Ali koga to briga, mislim, u ostalom na zapadu njih interesuje samo profit. Tako da, jednostavno, nije to više ni začaran krug, to je neki
krug pakla iz koga ne vidim kako će bilo ko da izađe i onda se samo zapitam da li je neki oštrumni analitičar počeo da crta one karte komadanja Ukrajine na početku rata, a ne sada kada već očigledno da tu neće među saveznicima da bude milosti u smislu što ako budu mogli neće možda... Ako uzmemo obzir da je saveznik i Poljska, tako onda. Da, hvala vam mnogo što ste bili gosti današnje emisije. Hvala i vama poštovani gledalci, stigli smo evo do kraja. Vi svakako ostanite uz naš program. Uskoro ćemo imati i specijalnu emisiju o najnovijim dešavanjima u Skupštini Srbije. Ja vam želim prijatno večer.